Gdje ste ljudi, kako ste? Dobro, a? Dobro, pa ja nisam baš nešto stajao. A, od jutros mi sve nešto, kad mi tako krene dan. Znaš li kažu, po jutru se dan poznaje. Znaš, stvarno je tako. Prvo sam zasolio kafu. Jezivo. Mislim, ta soj je nekako, nego ja uopšte ne pijem kafu. Nego kao, ajde probam. Onda slučajno gurnem šolju, ona pade na pločice, razbije se i pločica i šolja, sve se razbije. Posle toga izađem, krenem do stanice na tramvaj i ono, zapljusne me auto, znači skroz, evo sad sam ovdje ribao. Skroz me, do pola me okupa, sreća, a u polovinu što sam juče prao. Znaš, mislim, sad moram opet, ali nema veze. I dok sam ja ono psovao tamo i čistio se, ode mi i tramvaj. E, reko, stvarno, ono, od sudbine se ne može pobeći. I sad dođem tu i pričam to obezbeđenje ovaj na vratima, šta mi se desilo. Kažu oni meni, ko zna zašto je to dobro? I tu ti ja skapiram da se mi baš često služimo raznim glupim izrekama i poslovicama. Mi za svaku situaciju imamo izreku. I obično se one vade kao kec iz rukava kad ne znaš šta da kažeš. Izreke i poslovice su nešto kao skočko. Ko džoker, upadaju tamo gdje nešto zafali. Evo, baš ta, što su mi rekli, ko zna zašto je to dobro. Pre nekoliko godina išao sam na plivanje svako jutro i sretem tamo jednog drugara, još iz osnovne, ono. I on kao, ej, otkud ti, Majarku, pusti, ono, napukao mi vratni pršljen, pa mi doktor rekao da moram da idem na plivanje, ono, da se to da ne bi okoštalo, ne znam ni ja. Kaže on meni, ko zna zašto je to dobro? Rekao, ko zna zašto je dobro što mi je pukao pršljen? Što ti normalno, rekao. Pa jeste, ko zna, znaš, da mi nije pukao? Pa ja bi možda bio neki profesionalni fudbaler, zarađivao stotine hiljada evra, muvao se sa manekenkama, glumcima, nikad kod kuće, stalo na putu, pi, katastrofa, stvarno si u pravu. Šta zašto je dobro? Sreća moja, pa puče vratni pršljen, pa čim dođe do neke promjene vremena, okrećem se ko Artu Ditu. Ne mogu da se okrenem ko čovek. Ili ona iritantna izreka, ni po babu, ni po stričevima. Čekaj, lektori, što se vi ne umešate? Kao prvo, ne kaže se po babu, nego po babi. A kao drugo, zašto su babo i stričevi uvek na različitim stranama? Poslovica jasno govori da babo i stričevi, ne znam koliko je stričeva, uvek imaju različito mišljenje. Znači kao, ni ovo, ni ovo. Što dalje govori da je babo neki kontraš. On neće kako drugi misle. Svi jedno, on drugo. Svi u klin, on u ploču. Evo, sad sam ja rekao izreku. Vidiš što je to? E, a ona, ko pre devojci, njegova devojka. Uuuu, feminiskinje, a? Kakva šovinistička poslovica, šta su vam rekli? A stvarno tako zvuči. Pa i sad, ko pre njegova? Znači, ne postavlja se pitanje hoće li ona ili neće sa tim brzim. Ona je njegova. Gledajući tako, Husein Bolt bi imao najviše šansi kod svih žena. Mada, 21. vek je. Nije to više tako. To su stare poslovice, nastale, ne znam, kad žene nisu baš imale pravo glasa. Sad je drugačije. Verujte mi, može da se desi da te 4-5 žena odbije za noć. Kogod ti jurio po klubu? Još ova jedna kaže, komičar, ne smaraj i moju drugaricu si. Mislim, ne znam, ali može to da isto da se desi. A ima ona poslovica koja stvarno treba update. Veži konja gdje ti gazda kaže. Pa to već više od pola veka nije aktuelno. Ko se danas još bavi konjima, osim Nikola Jokića? To bi trebalo da se modernizuje. Recimo da bude, parkiraj limuzinu gdje ti generalni direktor kaže. Ili tako nešto. Da današnji klinci razumeju.
Ovo kad im kažeš, ko da im citiraš Šekspirov tekst u originalu na tom staroengleskom. Ili, što je moj deda govorio, voda uvek nađe put. E, tog se setim kad idem pijan iz grada. Pa su mi sve ulice iste. Sve se isto okreću. E, zato uvek sa sobom nosim flašicu sa vodom i, hvala Bogu, uvek se ujutru probudim u svojoj sobi. Znate, ono, kad se pitate kako sam sinac došao kući, voda, bato moj, voda. Ako je ta izreka tačna, onda bi ona voda, voda našla dva puta, jel? Dobro, neću s glupim forama. Ne, neću, izvinite. Ne. Nego, izreka koja je danas više nego aktuelna je danas jesi, sutra nisi. Znaš, a, danas jesi, sutra nisi. A, danas, dobro je, brate, ništa pesimističnije nisam čuo u životu. Samo ja je, ranije kao tineđer nisam shvatio. Pazi ovo, pa slušaj. Koliko sam imao, 17 godina možda. I ja u Subotici živeo i vodi me moj kum, koji je stariji od mene 6 godina, vodi me u Novi Sad, ej, na tehno žurku. Vidi, meni je to tad bilo ravno Magelanovom putovanju iz Evrope u Aziju. Otići do Novog Sada. I sad stižemo mi tamo u taj klub i tamo neke njegove drugarice, a sve starije, ej, imaju, ne znam, 24-25 godina, ej, sigurno. Za mene su to tad bile sredovečne žene. I pazi, jedna od njih, predivna, celo veče se ono uvija oko muškaraca, malo kod ovog, malo kod onog. Ja kada sam video da se ljubila sa dvojicom, ali kontam, Bože Srđane, to je nemoguće. To sam u filmu ima. A ona, znaš kako izgleda? Neko egzotična, onako istetovirana ovde, izbušene uši, znaš kad tu ovako ima, pa piercing u jeziku, pa u nosu. Ja stojim pored nje, onako u košuljici, u džemperu, a da otkud moja mama zna kako se oblači za tekno žuru. To mi je spremilo, šta sam. Uglavnom, sve visi na meni. Jer za dete od 60 kila realno ne postoji košulja koja će biti uz telo. Jedino što je bilo od koristi od te velike košulje jeste što mi je kragna bila malo veća, pa je pokrila one, znaš, pubertetske bubuljice na licu. E, i sad ja tu, ona tu. Sad, pazi, sve vam ovo pričam zbog onog danas jesi, sutra nisi, to je poenta priče. I tačno se sećam, pogledam na sat, 2 minuta do ponoći. I odjednom priđe meni ta istetovirana, onako, uz onaj stroboskop, znaš ovo, kada su ti svetli pa ne vidiš. I ono mi ovako prilazi i pam, krne mi ono poljubac. Znaš, onaj francuski onako. Ja reko, joj, povratit ću. Ja, mislim, ja nikad ovo nisam osjetio. Ja ne znam šta se radi u ovim situacijama. Reko, jesmo mi sad u ozbiljnoj vezi. Ja ne znam, jesam spreman za vezu, još sam još mlad. Marko, ja ću nju da pitam. Rekao, izvini da te pitam. Mislim, jesam ja sa tvoj dečko, jel? Nasmeje se ona i pita me, izvini, koliko je sati? Rekao, 11:00. I onda ona tu poslovicu kaže. Bože, ja to tad nisam shvatio, ali koliko sam ja patio za njom. Znaš koliko sam? Saznao sam da živi u studentskom domu. Pa sam joj, poslao sam joj CD koji sam ja narezao. Najlepše pesme Cuneta Gojkovića, Rade Šuroševića. Ne znam kako. Kaže mi kum da je brzo otišla u Amsterdam nešto da radi. A ko će znat što bi rekli? Daleko je lepa kuća. Eto opet, vidiš. I baš pre neki dan lajkujem neke fotke na Facebooku, nebitno sad, kad eto nje. Rekao, ladno, ja joj pustim poruku u inbox, u fazonu, čao, jel me se sećaš? Ono mi odgovori samo, kasnije sa klijentom sam. Rekao, dobro, što se kaže, strpljen, spašen. Javilo se posle nekoliko dana, kaže, Srđan, izvini, raspadam se od posla. Rekao, nije valjda, i Sidu zakačila, majko, znaš, kao raspadam. I tu me blokirala, jer ja to njoj poslao i onda... Prosto nije nam bilo suđeno, eto. Ani rečeno, što kažu, nije kome suđeno, kome rečeno isto poslovica, eto. Dobro, neću, i rastužio sam se, ne mogu, treba da nastupam ovaj... Ajde, ide malo da dođem sebi, da popijem nešto i onda da krećemo. Ajmo.
Dobro je. Ispada da je ovaj deo pre mog nastupa zanimljiviji nego sam moj nastup. Evo, došli tehničari, poveli decu, žene, sve poveli kao Olmo uvek nešto bez veze priča. Ali dobro što ste došli, pošto stvarno imam jednu priču za vas. Nećete veriti šta sam jutros našao. Nađem kutiju sa starim fotkama, ono iz 90-ih. Ljudi, to je cirkus. Drugari, srednje škole i ja. Svi u trenerkama, svi uvukli gornji deo u donji, a donji, znači navučen, visoko iznad struka. Patike, takozvane brze. Znaš, ono, Nike sa vazdušnim đonom. Jeste primetili kako te stare fotke uvek neko izazovu pomešane osjećanja, kao, a, stara, dobra vremena, ali jak blam istovremeno. Nešto kao, kad se setim kad sam izgubio nevino sa Miljanom u sedmom osnovne. Miljana, žensko. Ne Miljanom, nego... Da. I ne tu nevinost. Ne, nego do tad nikad ništa nisam ukrao, znaš, ali sam zbog nje ukrao jedan cvet. Nisam imao pare da kupim, daje mi onaj cvet i kaže mi, izvoli, ukrao sam ti cvet. Kaže, ubrao? Da, ubrao, rekao, jeste, da. Uglavnom, gledam te stare fotke i pitam se kako krenu ti nakaradni modni trendovi. Ono, kome je i kako i zašto palo na pamet da uvuče gornji deo trenerke u donji? Znaš, zašto mi moji nisu rekli da ih gledam ko seljačina, neko vrlodobraš? Slabiji vrlodobraš. Mada, kad pogledam fotke iz detinjstva, kad su me moji oblačili, ljudi, ja sam više ličio na čiviluk za stare odbačene stvari, nego na doterano dete. Ja sam furao taj second hand koncept decenijama, znaš. Pre ovih hipstera. Ja sam hipstere naučio. Gledam moje slike iz obdaništa sa neke priredbe, ono i u fazonu sam, dobro je, bar su mi obe cipelice iste. Svi drugi prvo primete na slici kako je Deda Mraz ušikan od vinjaka, samo ja gledam cipele moje. To su teške traume bile. Ja sam, ljudi, imao onu rusku kapu, ne znam je se sećate toga. To navučeš preko glave i samo ti se oči i malo nos vidi, znaš. Nešto ko štrikana fantomka, znaš. Svečana fantomka za svečanosti, ono. Baš kad se neka lepa, ono, prodavnica pljačka. Meni su to stavili na glavu čim počne oktobar i skidali mi tu pred 1. maj. Da se dete ne prekladi. Te niko ne zna kako sam izgledao do 7. godine. Jer su me leti slabo slikali, znaš. I onda svečano za 7. rođendan, umjesto da sam ja otpakivao poklone, moji otpakivali mene. Pokazali me rodbini kao ta-na-na-na. Znaš, kao, vreme, ti skinemo kapu, sad si već malo očvrsno, a i krećeš u školu. Glupo je da izgledaš kao Giga Moravac u Solunu za 8. mart. Znaš, to je šuva i to, kao. Uglavnom, da se vratim na to upasivanje. Taj koji je prvi uvukao gornji deo u trenerke u donji, ja kontam da je bio ono neki kriminalac kome je baba stalno vikala, upaši se, Milorade, pazi na krsta. I on je bio u fazonu, baba, uposao sam potkošulju u gaće, ne brini, ali baba ne popušta, to nije dovoljno, to je osetljiv deo, vidjet ćeš kad ostaneš, i dečko poludeo, uzo i duks i šuškavac i sve upasao u farmerke. I znaš, jesi sad zadovoljna, baba? Kažu, tako, sine moj lepi, sad možeš da opiješ zlatare. Znaš, a moraš da slušaš babu. E sad, pošto se moda stalno menja, mada i to ne znam kako, te fotke će nam biti smešne za 4-5 godine koje danas pravimo. Znaš, sigurno, menja se i naša percepcija. Mi sad mislimo kako smo super cool, elegantni, a onda prođe par godina, pogledamo svoju fotku i kao, šta bi ovo? Havajska košulja i iscepane farmerke. Pa je li moguće da sam ovako izgledao na sestrinoj svadbi?
Okačili tu fotku na Facebook, Facebook algoritam ponudio Nick Slaughteru da se taguje. Znate ono, zapadni Vajkiki, Nick Slaughter, ne, nema veze. Moda je kao istorija. Stalno se ponavlja. Evo, opet su došle u modu uske farmerke. Ja gledao Čaletove fotke kad je bio mlad. Ja sam tad bio u onom fazonu široko, znaš, dizel, denim, brut, 200 na sat. A Čale na slici u kariranoj, utegnutoj košili, upasanoj uske farmerke. E, ljudi, da nije imao brkove, ja bi se pitao, li mi to majke, ali otac majke mi. I to mi je tad bilo presmešno. Danas, takva kombinacija u buticima košta 200 evra. I da imam viška para, ja bi kupio. Sad je u trendu taj retro, to kao nekad što je bilo fazno, znaš. Kako smo krenuli da se vraćamo u prošlost, najbolje možete vidjeti leti na plaži. Većina žena fura fazon, ono, Adam i Eva, znaš, kupaće kostim. Neki listić napred i to je to. A inače, kad ih već pominjem, mislim da je Eva bila prva žrtva modernog terora, jer je stalno nosila taj jedan te isti list i već je bilo neprijatno zbog toga, znaš. I tela da, što kaže, okrene drugi list, znaš, mislim. I požali se Adamu. Kaže, ja stvarno nemam šta da obučem. Ovo je pokaženo drvo. Kaže, kako nemaš? Vidi šta je ovo? Evo ti cijela krošnja, biraj. Kaže, pa šta ti misliš da meni pare rastu na grani? Pita on nju, kao. Je kao, a ona, razumete. Eva se smorila. Kaže, ne mogu više ovako samo lišće da nosim. Smeju mi se druge žene. Kaže, ovaj, koje druge žene? Nego da se vratim u sadašnjost. Pojavom interneta i društvenih mreža, modne kombinacije strašno su dobile na važnosti. Do pre 10-15 godina, kad nije bilo društvenih mreža, to nije bio toliki problem, jer kad si loše obučen, neko te uslika, ali malo ko to vidi. Samo baš onaj kome namenski daš kutiju od cipela da prebira po fotkama. A danas, bajo moj, pa danas, gde god da izađeš, hteo ti ili ne hteo, hteo to ne hteo. Upadaš nekome u kadar. Kad god izađeš nekom pravi selfie, ti upadneš u kadar. Moraš da paziš šta oblačiš, šta obuvaš, da li si očešljen, umiven. Jer će sve naredne generacije da gledaju tvoje fotke na raznim mrežama. Algoritmi za prepoznavanje lica su sve bolji. Nema nam skrivanja. A sigurno ne želiš da te tvoji, ne znam, čukun, čukun, unuci pamte kao lika koji baca đubre u sivom donjem delu trenerke i papučama Abibas. Znaš, malo je glupo. Ti čim izađeš na ulicu, ti moraš početi da poziraš, jer nikad ne znaš kome si u pozadini fotke. A dobro vam je poznato da nam je jedan profil uvek lepši nego drugi. Tu ja mnogo pazim. U stvari, kod mene je jedan manje ružniji nego drugi. Znaš, neki dan idem da bacim smeće, nosim dve one velike, one crne kese, pune starih fotki i vidim neke devojke prave selfie iz raznih uglova, znaš. I... A ja taman u pozadini. Znaš, i sad ja okrenem onaj lepši profil, znaš, znam da ću upasti. Znaš, još sve gledam odavde, znaš, kako da prođem. Znaš, ispoziram i nastavim. I sad prođem pored njih. I sad malo sam prošao i kontejnere, jer ga nisam gledao, gledao sam na ovu stranu. I vratim se, bacim smeće i daš, odmah dođem do njih, ono je, izvinite, ali mogu da vidim. Znaš, moram da vidim kako sam ja ispao. Koliko je lakše bilo onim starim generacijama, joj, kad se setim, kroz priče. Znaš, one ratne generacije, koliko njima bilo lepše? Beda, nemaština, glad. Niko ne misli na modu. Oni kupe jedno delo za maturu i onda ga nose na svim narednim bitnim događajima u životu, na venčanju i na sahrani, mislim svojoj sahrani. Jer tad su se i slike pravile jednom u 10 godina. Neko danas... Ja, kad pomislim na svog pokojnog pradedu, ja samo vidim sivo odelo, brown kaput. To je to. Čoveka se ni ne sećam uopšte. Dobro, nije baš da ga se skroz ne sećam, ali stvarno je odelo nekako, znaš, u prvom planu bilo. Meni kad pitaju, znaš, kako izgleda pradeda, ja kažem, pa sivo brown, ko Opel kadete da upisujem, a ne pradedu. A mi smo danas robovi mode. Stvarno neko blam da me ljudi vide 2 dana uzastopno u istoj majici. I posle gledam, onaj Zuckerberg se hvali kao Facebook je besplatan. I zauvek će biti. Važi, brate, to možda za tebe besplatan. Meni, bre, treba 200-300 evra mesečno samo za modu kombinaciju, ne smijem 2 puta.
da izađem na istoj slici. E, ajmo ljudi, počnemo lagano.